Tematsku nedelju Sunce na dar učenici trećeg razreda osnovne škole Vuk Karadžić završili su ritmičko-scenskim igrama u dvorištu škole. Moja uloga danas je, ja sam Sunce, a prate me suncokreti i smišljala sam koreografiju uz pesmu Svaki dan se sunce rađa. O suncu su, kažu, na časovima tokom ove nedelje naučili mnogo. Učili smo da je sunce zdravo za biljke, životinje i ljude, da bez njega nema života, da ima puno vitamina D. Ove aktivnosti su kroz korelaciju različitih predmeta organizovane povodom Dana sunca koji se obeležava 3. maja. Pored toga što smo deci približili značaj sunca, govorili smo i o zaštiti sunca koju su jako dobro shvatili, veoma važnu za ove današnje dane i godine koje slede. Zatim smo značaj sunca približili kao neko novo rađanje, kao težnja ka novim istremljenje nekim novim idealima, novim poletnim nekim snagama, raspoloženju i tako dalje. U školi se trude da i u vreme epidemije u skladu sa merama na različite načine obeležavaju značajne datume, kaže direktor Tugomir Cvetković. Ima još dosta aktivnosti povodom ove tematske nedelje i danas u školi. Nastojimo da sve značajne dane i datume obeležimo sa decom u ovoj situaciji u kojoj jesmo. Eto, polako popusta korona, mi smo željni svi ovih većih manifestacija, da se družimo, da na pravi način pokažemo život i rad u školi, zašto je škola važna za odrastanje dece, pored znanja i učenja. To su i ove aktivnosti gde se oni druže, socijalizuju. Šta su sve naučili o suncu tokom ove nedelje, učenici 4. razreda škole predstavili su kroz multidisciplinarni prikaz znanja o suncu iz različitih oblasti.